Pozdrav svima i dobrodošli u novi vlog sa bratom Double M-om. Ljudi moji, ponovo Debeli snima vlog. Vreme je da nosimo kompjuter srećnom dobitniku. Tako da Debeli je spreman, a nadam se da ste spremni i vi, jer idemo na road trip, idemo u Leskovac da po prvi put vidimo kako Leskovac izgleda i naravno da usrećimo našeg brata Uroša koji je osvojio komp, tako da idemo po Delkita i pravac Leskovac. Ne mogu da nađem ključ od auta već 15 minuta, tako da idemo da se pomolimo da je ključ od auta zapravo u kolima. Jer ako nije, pojma nemam šta ću da radim, iskreno mi je drugi ključ prazan. Tako da bit će baš... Baš tužno ako mi je ključ od auta nije u kolima. Moment istine. Inače kasnimo već, ja sam trebao u Leskovcu da budem u 9:30, a sad je 7 i nešto i ključ je sve vreme bio u autu. Ja sam najjači na svetu, ajmo po komp. Iskreno, baš će mi nedostajati ovaj komp, ljudi, s obzirom sam na njemu proveo skoro 5 godina, ako ne i jače. I ovaj komp koji sam dobio, zato što sam bio top 4 team u Masteru, sad mi je top 4 na evropskom turniru, to je jedan od najvećih uspeha. Odlična partija, odlična serija i idemo u Katovice da pokažemo ljudima šta može IBL, šta može Balkan, Asus ROG Elite ulazi u polufinale. Ali da, idemo da ga odnesemo bratu Urošu koji ga je osvojio, tako da jedno čekam da vidim njegovu reakciju, a i ostanite vi u skript da vidite kako je on reagovao na svoj novi komp. Delić ima da me ubije, ljudi, ja sam njemu rekao 5:30, da će drugi da dođe po njega, pošto treba da ide Ogi sa nama. Drugar, ali ispalio pička jedna, samo sam spreman da me prefrimo, kao kad izgubi brate 5 gamova za redom lovu. Takav frame očekujem iskreno da vam reknem. Pa da neće. Stefane, jel kasni me, si ljut? Ne. Šta snimaš? Dobro, pa ja uvek snijam, brate, u sušini. A što snimaš kad niko ne gleda, buraz? A jebi ga, brate, moram te koristiti za kontent. U sušini ja upalim vlog i gledam ja sam vloge. Ljudi, ali Luke je debil. Znači, propustit ćemo ja i on stream večeras, da bi blejali tamo, doći ćemo na sat vremena da jedemo i da popušimo na gilu i to je to. Jebi ga, brate, ne mogu vozim, znaš koliko sam premoran? Ja sam ustao danas u 10. Pošto ja vozim do tamo. Tero, pa prvi ja vozio zatvoreni hoću nego tebi dao da voziš si, dobro? Druže, pa ja bolje vozim nego ti, što je najjače. Sigurno, Rik nema vozačku, by the way, ljudi. Ali sam vozio... Nisam vozio. Nije vozio, ajde vidimo se u Leskovcu. Dva vozača, malo jača, sede iza upravljača. Na krivini, u brzini, sa elanom, za volanom. Na krivini, u brzini, sa elanom, za volanom. Vozi! Hip! Stigli smo! Dobrodošli u Leskova! Idemo, Leskova! Dobra, iskreno, brzo smo stigli, skratili smo put brda. Ovdje ne možeš se uđe, budi sigurno da je to to. To ne. Ljudi, izgubili smo se, došli smo u Leskovac, verovatno je uveo klip, treba da damo nekom klincu, ili klinac? Ne znam koliko ima godina, ali brat me prati dugo, tako da... Ne vrlo da je baš klinac. Burac, kako je li glup, treba je ono da nađe neku ribu na Tinderu i da je kao da, i kao idemo da je snimimo ono, da je donesemo kompjuter. Tako da tu smo, ne znam da li je ovo hotel ili nije, ali... Daj li za njom. Vreme da vidimo što se dešava, sad ćemo. Da vidimo da li je komp u jednom delu, šta mislim? Verovatno jest. Da se trucko. Uvao se trucko, ba jo. Komp je bio ovde, by the way. Ko je grafičko u njemu, ajde recimo. 2080 RTX, Asus Strix. Samo Asus, bajan. Aaaaaa! Idemo. Kako si spazio, bre, otkud ovi ljudi ovde, alo? Dobro, već. Ko je ovde poznatiji, samo me to zanima. Ko je glave na jednom mestu, ljudi? A, moram vam pokažem, ljudi, kako izgleda soba. Imali smo odbor za doček, videli ste na dva mufljuza što smo nas sačekali. I sad, ja se nisam ni pitao gde ćemo da budemo, ali ja nisam nikad bio u hotelskoj sobi koji ima oko tepihe sve. Sada idem vam prvo pokažem kupatilo. Cebra, ko je prekucavanje od sobe? Halo, Dublin vlogger, bajo. Oni su otišli dole da jedu odmah, jer Delić je vrate debil, mora da je. Šalim se, ja sam još deblji od njega. Ali da, ima ovaj hodnik i onda vrate sop ogromna za brejaž. I baš izrkavanje gajba, gajba je ono, za udarac dušu dala, ali mi smo se dogovorili da ćemo večeras idemo u igronicu, jer smo mrtvi gejmeri, tako da...
Vidite što ima i veštačka trava na terasi. Idemo, Leskovac. Jedno čekam da dam komp, brato, i da čuvam njegovu reakciju, da vidim kako će da reaguje. Ali iskreno, toliko mi je drago što ono sam došao po prvi put u Leskovac. Tako da ićemo u igranicu, okrećit ćemo neke story, verovatno Delić i ja, da ćemo budemo u jebenoj igranici. I trebalo da se vratim sutra ujutru, međutim sad ćemo da organizamo da mogu da igram skrimove, da vežbam sa ekipom, sa V5-om iz Leskovca, da bi mogli da ostavimo i sutra ceo dan, tako da idemo da jedemo sad, pa u igranicu. Ili stiga klopa, jeli, Delike? Jeli ćeš moći ti ovo, a? Moći ću sigurno. Puši ga kod bake, puši ga kod bake. Ovo je ludilo. Hajde da probamo. Mislim, ne, znaš kao, ja sam, ono, izađem na kafu, piće, klopa, zapalim jednu, dve, znaš, neko sam ono kod kuće u kolima. Ludilo koliko je ludilo. Zamislite od svih mesta da smo mogli da odnemo Delić u fazonu, moramo da igramo igrice, moramo da igramo igrice, došli smo u Leskovac, tako smo našli igronicu, ljudi, ovo nije plaćena reklama, iskreno, ali sam ja oduševljen igronicom, jer svaki detalj u igronici je napravljen nevjerovatno dobro. I ne znam zašto ovakvih igronica, brate, nema po BG-u, jer ovo je igronica koja se nalazi bukvalno u stanu, u blizini neke srednje škole, i maltene svaki detalj koji vidite, ono, ovde je baš onako gaming vibe, a u pitanju je stan u zgradi, ko ono, igronica iz kraja, tako da baš je izdrkavanje kako izgleda. A ti vidi da te boostam, pičko, doveo si mu Leskova, ne došli smo u Leskova da te boostam, a? Ne. Njega debeli, ne može da uđe u master. Više ga moj izgubio nego što mi je dobro. Jeste. Znaš kako laže? Znaš kako laže? Gledao sam. Šta laž, gledao sam. Pusti meni mid, ja ću raza. Evo, našli se dva pacijenta se našla, misle mene da turiraju. Znači, boostam ga 6 godina nazad i dalje nije zahvalan. A što se snimaš kad ću samo ti to da gledaš? Nema boostovanja za tebe, više ima da bude kar sakovan na kraju života. Ovo bi voleo da sam ja. Morat ćete mi verovati na red da je Delić 0-5. Ova likuša, tvoja drugarica, Burazeru, mnogo troluje. Znaš kako sam mi nabacio ovog lika i ona intuje tu, druže. Nemoj mi zoveš ove lovare više. Kakvi igrači, a? Ne, vidi se da je spravan za IBL. Da, hvala Bogu. Top laner B5, a? Da, trebao sam da budem, ali ja je pustio sam onog malog nekada. Dobro jutro, radni narode. Znači, ja sam najveći retar koji je zapravo uspeo da zaboravi da ugasi kameru, sad moram snimam sa telefona, ali nema veze. Jutro je, jedva čekam, idemo na doručak, snimit ćemo kako izgleda doručak i onda nosimo komp našem bratu Urošu, tako da, hajde da vidimo kako će da reaguje. Tjera, k'o da je umro? Stefane? Ustaj, ajde. Dobro jutro, bebo! Jaj, kako moja beba spava. Ustaj, medvede, ustaj. Gde ćemo? Ti nigde, bajo. A ustaj, ajde. Ja ću prodaš, hoteli da spavaš. Ne, prodaš, hoteli da spavaš, neko ustaj, idemo da pijemo piće, ajde. Trebalo bi da stižemo, Delić je spreman da pokuca. Lik misli da dobije kompo, u stvari ćemo da ga ubijemo. Reci da mu stvarno uzmemo kompo i stari, ne znamo, bolj. Sreće, pa neće preskočiti, jer da preskoči i stepala bi nas. Evo, ja sam kao očistio komp, ali bolje da nisam, majke mi. A Burazeru, kako prave ovo dno kompjutera da mi seče prste, brate, noževe stavili dole? Vidi ga, braću, jedva hodno, zato što ima saobraćaj, ne sveću. Uzao crveno kao double aim, jel to priča? Da ispoštuješ. Resitam ti, puno. Svoje komp, ovo inače namješano. Hvala. Ko je vratio pet glava kao... Brate, ajdi pošajem 500 pa izvučeš mene. Ja sam zavljeno Deliće, zato moraš i da nosiš. Dečko ima savraćaj, ne sveću, tako da moram da tegliš. Uglavnom, 2017 te natrala da gledaš double aim, a to mi zanima. Da, to i meni isto zanima. Brate, gore ovo, Burazeru. Brate, gde mene gledaš? Ali ovo dobije komp, brate. Realno dobije komp, iskreno. Isplatilo, sad ću ja krem gledam. Ja, na šta je problem, voleš što mi je brat posao prvi put poruku kad sam ja dobio ovaj komp. Ja sam ovaj komp dobio 2018. krem. I ti si prvi put nisao na Instagramu. I sad je tvoj, jebi ga, brate. Ja sam te protivio pre nego, mi je bilo glupo da ti pišem, da te ne zamaram jer sam bio kidara. Nema veze, pisao si tato, pa i sad si kidara. Evo, ajde. Da ide četvrta. To je smešno. Šalim si, sam i mlađi.
Tebra, pucu ti setup, iskreno, samo ti je... Samo ti je valio nokom. Ja, ovo je dobra fora, paš. Tebra, dobra je fora što si ti umro, ajde diši malo. Pa druži, da ne plaćaš ručak, nosio bi ga ti, bolje, ono jebo bi i tebe i klip i kameru u usta, bolje. Da, blem, nalipnje ću to skini, da ti se ne smeju kad ti dođu u usta. Da, ti sredim. E, unutra ti je 2087 i 7, 6900... Ka? Znam bolje da tebe svoj kup. Njega, aj čuti. Koji si divizija? Platinum. Ajde nosimo mi ovaj kompi. Da, ajmo, novi dobitnik. E, a reci mi, brate, kako se oporavljaš, imao si saobraćaj nesreću, to smo svi tu i ovaj drugar koji te snima, sve nam je objasnio, brate. Čovjek mi seku, čista situacija. Jesi ti bio kriv ili nisi? On. Ja sam išao pravo, on je skretao. I onaj ko je zastao, ja sam teo da prođem pre njega, da je mene čeka i... Pa kao. On naglo skreni, ja naglo i... Naći ćemo ga, ubit ćemo ga sad, to je sljedeći deo klipa. E, šalu na stranu, brate, mnogo mi je drago što si osvojio komp, što me pratiš dugo. Nadam se da će dobro da te služi, da ćeš da igraš dosta na njemu i da će da budu u dobrim rukama, da se ja mnogo volao ovih kompitera, iskreno. To su dobro. I da sljedeći put budem, kada budem namještio, namestim na što bolje da dobiješ jebiga komp. Moš. Srabija varijanta. Ali sljedeći put te mora više put platim. Ovo put je bilo 5 glava, sljedeći put će bude 15. Evo, nevi će kupiš za 50 evra, tako da regano. Najpa sad. To je to. Što se meni u boju, glupa tastatura. Pa to kad ne koristiš Asus, nego Red Dragon. Eee. Do toga je, da sam znao... Imao sam Asus tastaturu nego. Da sam znao da ono bi ti Asus tastaturu, jel? Imao sam Asus i Razer i Red Dragon i svakako. Tebra, ti se sviđa da ima bolji kom po tebe sad, jel? Bukvalno, vi znaš. Bomba, brate, baš mi je milo, majke mi. Baš mi je milo i da uživaš u njemu, brate. Pogotovo ono kad se malo slabijeg kompa prebaciš na novi, kakav je osjećaj burazeru, tebi čovjek mjesec dana da bude u fazonu, neko te zove napolje, ma buraz. Druže, imam nekih obaveza kod kuće, idite vi. Cepaj, brate moje, mi te napuštamo, ti sad igraj, brate, kapiran, ćeš odmah da malo i testiraš kompitiru. Sad ti probaj, brate, da. Da vidiš, da li ti dolazi sjeći. Ako izgubiš, dolazimo poslije da uzmemo komp opet, buraz. Da. Zavisi si od gejma, zavisi da li ješ na večeru s nama. Kog igram? Kog mora da igram? Koga hoću, bre. Teore, ćeš da navijaš za B-Fight? Trao sam Dresda mu na jebote, kako se nisam setio? A čekaj, Zvezda više ne igra jebolo. Igra. I Zvezda i Partizan i... A su slabi nešto? Ma svi su slabi, samo B-Fight najveća. Organizacija na svetu. Brate, ali koliko je dobar Mali, koliko mi je drago što je baš ono svoje iskreno. Mali je predobar. Ne, znači ko je fora? Što možeš da vidiš, djelo je Mali fino, ali svako će da bude fin kad mu doneseš poklon, realno. Ali vidiš po porodici, brate, kakav je neko, znaš. Da, jedan kroz jedan. Znaš kao kažem, gledaj majku, biraj čerku, šalim se, njegovi su super gostoprimljivi, htjeli su da nam daju da klopamo i to, i da nas on odvede da jedemo, ali jednostavno, on kad bi nas izveo da jedemo, izašlo bi ga više nego novi kompjuter, tako da to ne bi bio baš giveaway, nego takeaway. Iskreno, Leskovac je brda dobar grad, ali najbolja stvar u Leskovcu je igronica, s obzirom da se ja vraćam, da skrimujem ljudi i onda idemo na kropu pa nazad za BG. Samo najbitnije ljudi, a to je da odemo na večeru. Redim mi je poslala sliku kako je dobio game, a nije. Ja sam prestompao, bre. I cepio sam... Sad ću da jedeš samo čorbu. Sad samo čorba za tebe, brate, i daćem ti lepa. Jel ćeš moći, Stefane? Hoćeš moći? Ovo je za vas. Ovo si je mirovi. Mi ćemo pogaču. Ovo je nevjerojatno, ljudi, klopa izgleda godilo, ovo je nenormalan, majke mi, znači kao da u životu nije jel, regle. Jedan preživljavam, ljudi, ova klopa je sve što sam ikada želio i sve što sam znao da nikada neću moći da pojedem. Jer ovoga ima toliko, a... I Stefan se predaje. Stefane, nemoj. Nemoj, Stefane, nemoj. Nemoj. Sad ću ja da spavam u kolima dok ti voziš. Hvali tebe, pa ja trebam da vozim do BG-a sad 3 sata. Ako ne uđeš u Diamond do kraja ove sezone, vraćaš komp. Može. Sve smo govorili, gospodine, dolazim ponovo u Leskovac, ne bude li bio ljudi Diamond, teramo mu komp. Ili častim klopu sve. Može, sve smo se uvijek. Ljudi, bacite like, hvala vam puno što ste gledali, a mi se gledamo u sljedećem klipu. Ćao! Nije ni 2 sata prošlo, u suštini. On opet jede!
reklama, jebi ga, čito s ketchup, mora se. Bilo na akciji. Da. Skromno.